Sezona godišnjih odmora uveliko traje i mnogima je ovo najlepši deo godine. Ponajpre za letovanje na moru, planini ili banji. Tokom priprema za put, pored uobičajenih stvari, treba obratiti pažnju i na još jedan deo sadržaja prtljaga. U pitanju je medicinska putna apoteka kako ne bi došlo do nepredviđenih zdravstvenih problema. Ona u izvesnim neželjenim situacijama može biti od ogromne pomoći. A šta treba da sadrži, pitali smo Slavicu Stojaković iz apoteke Philip Farm u Brusu. Putna apoteka trebala bi da sadrži prvo toplomer za merenje temperature. Zatim bi trebala da sadrži sirupe ili tablete za sniženje te temperature. Nešto od paracetamol ili brufen, zavisi bilo što od toga. Zatim bi trebalo da sadrži sredstvo protiv ujeda komaraca i drugih krpelja i drugih insekata. Obavezno u toj apoteci bi isto moralo da se nađe bočica alkohola, bočica hidrogena, bočica povidon joda, neki hansaplast i sterilna gaza u slučaju da dođe do nekih povreda, ogrebotine. Probavni trakt najosjetljiviji je na promenu, pa se najčešće bolesti na letovanju vezuju baš za stomačne tegobe. Razlog ovome su, prema rečima farmaceuta, virusi i mikroorganizmi drugačiji od onih na koje smo navikli. Da biste predupredili ovakve probleme, potrebno je imati neophodne medikamente. Probiotik je obavezan, on bi trebalo da počne da se uzima par dana pre nego što se krene na put i da se nastavi. Pored toga, obavezno je poneti i neki aktivni ugalj i još neki preparat za dijareju tipa enterofuril, linex ili nešto što baš pomaže kod dijareje. I uz to bi išao neki rehidran ili orostat, tečna infuzija za nadoknadu izgubljenih elektrolita. Kapi za nos su odlične za prvu pomoć kod male prehlade, dok za oči mogu da se koriste kod crvenila koje se najčešće javlja kao posljedica dugog ronjenja u vodi. Ono na što nikako ne smemo da zaboravimo jesu preparati za zaštitu od sunca, a njihovo pravilno korišćenje je od velike važnosti. Prvo bi trebalo prvih tih dana da bude zaštitni faktor 50+, zato što je tad koža najsvetlija i zračenje je najjače. Kako dani prolaze i kako dobijamo boju, moglo bi da se i smanjuje. Za decu ne, za decu 50+, to je obavezno. I ti preparati se uglavnom koriste prilikom sunčanja, pre svakog ulaska u vodu i posle izlaska iz vode. Deca nikako ne bi smela da izlaze od 10 do 17 časova, znači ne bi, ako u slučaju da baš nešto mora, bez šeširića na glavi, nikako ne bi smela. Obavezno da im se daje dosta tečnosti. Tokom putovanja veoma je bitno pravilno čuvanje hrane, kako bi ona bila bezbedna za upotrebu. Zbog ovako visokih temperatura i velikih vrućina, ako putujemo, da hranu koju nosimo držimo u onim rashladnim frižiderima, torbicama koje su izolovane i koje drže tu temperaturu niskom. Da koristimo, za decu imaju gotove kašice, spremljene već, vode dosta, sokova isto dosta, prirodni je najbolji. Sve to da bude blago raslađeno, ništa preterano. I poželjno je da klima u autu se ne uključuje do nekih ekstremno niskih temperatura na ovo vreme, da ta razlika između spoljne temperature i temperature u autu ne bude više od 10 stepeni. Ukoliko imate neku hroničnu bolest, neophodno je da se pre polaska konsultujete sa izabranim lekarom. Ako već imate redovnu terapiju koju vam je lekar prepisao, istu najčešće treba koristiti i na godišnjem odmoru.